Dobroveče, poštovani pratioci, poštovani prijatelji, poštovani svi saborci koji nas pratite. Samo ćete mi javiti da li se čujemo i vidimo. Ja vas, nažalost, ne vidim i ne čujem, ali eto, nadam se da ćete mi javiti da li je sve u redu. Dobro. Ovo inače ide uživo, pa... Da. Ovo ide uživo, pa shodno tome ja uvek pitam i proverim da li se čujemo da bih mogla dalje da nastavim. Pre svega želim da vas sve pozdravim, evo sad vidim uključujete se, da. Sve želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim na podršci koju pružate, zahvaljujem se i na svim komentarima. Također želim da vam se zahvalim za svu pomoć koju pružate i ovako rečima, da kažem podrškom i svaka druga pomoć, jel tako, koja je od vas je uvek dobrodošla. Za početak sam eto, želala da vam kažem vezano za potpise, prikupljanje potpisa. Bilo je mnogo pitanja kada će se organizovati potpisi. Za sada imamo u Beogradu organizovano, sada ću vam čitati redom. A kako se budete uključivali, onda ću ponovo ponoviti iz razloga što će se možda neko i kasnije uključiti. Dakle, ovako imamo petak, 22. maj, od 14 časova do 20 časova na adresi, dakle, Beograd, Makedonska 21, treći sprat. Zatim subota, 23. maj, od 14 časova do 16 časova, takođe Makedonska 21, treći sprat u Beogradu. Zatim ponedeljak 25. maj od 14 do 20 časova, isto Makedonska 21, treći sprat Beograd. Utorak 26. maj od 14 časova do 19 časova, ista adresa, dakle Makedonska 21, Beograd. Sreda 27. maj od 14 do 19 časova. I četvrtak 28. maj od 14 do 19 časova, isto Makedonska 21, treći sprat Beograd. Dakle, ko želi da pruži podršku dr. Jovani Stojković, odnosno pokret Ožin za Srbiju, koji ide na listi zajedno sa pokretom Leviatan, može dakle u tim terminima da dođe da da potpis. Takođe ima i na drugoj adresi, na drugoj lokaciji prikupljanje potpisa, a to je dakle u sedištu pokreta Žim za Srbiju, Ustanička 127B, iza Maksija, dakle radi neke lakše orijentacije, poslednji red lokala, ponedeljak 25.5.2020. godine, jel, od 12 do 18 časova, zatim utorak 26. maja od 12 do 20 časova i sreda 27. maj od 12 do 20 časova. Dakle, ovo što sam rekla, ove tri lokacije, ponedeljak, utorak, sreda, to će biti u Ustaničkoj 127B iza Maksija, dakle, poslednji red lokala, možete u tim terminima, ja ću ponoviti još tokom svog uživog obraćanja ove termine, da bih, eto, prosto i ljudi koji se kasnije uključe čuli za ove termine. Što se tiče drugih gradova, o tome ćemo vas obavestiti naknadno kako se bude organizovalo u kojim gradovima. Ima nekih nagoveštaja da će to biti i u Novom Sadu, možda i u Nišu, ali da sad ja nešto preterano unapred ne bih pričala. U svakom slučaju, ljudi koji žele da daju potpisa, koji žive u gradovima gde se neće organizovati ovakav način prikupljanja potpisa, mogu da sa formularima, odnosno brascima koji postoje na sajtu Žim za Srbiju, mogu da te formulare iskopiraju, odnosno ištampaju u dva primerka i da odu kod najbližeg notara i overe. Jedan zadrži notar, jedan oni uzmu za sebe i pošalju na adresu Makedonska 21, Beograd. To već uveliko pristižu potpisi, overeni potpisi kod notara na ovu adresu, tako da svako ko želi da da potpis, mislim da mu neće biti teško da ode, da to uradi i da pošalje svoj overen i potpisan obrazac. Što se tiče toga, to je to, ja ću opet kažem u toku obraćanja još jedan put spomenuti te termine. Želim isto da eto, neko svoje iskustvo podelim sa vama, odnosno događaj koji se desio vezano za suđenje. Možda će eto, vama biti interesantno da čujete, a možda će vam i nešto značiti. Ja nekako ne volim da dajem neke savete, posebno ne javno, zato što mi ni nemamo neka prava da dajemo savete javno. Tako da ovo više prihvatite kao neko moje iskustvo i kao nešto što eto, želim da podelim sa vama.
bez ikakvog, da kažem, savjetovanja kako šta, ali eto, čisto samo da vidite sa čime se mi advokati sve susrećemo, ali ne zbog mene kao advokata, nego eto više zbog moje klijentkinje. Naime, danas sam po prvi put saznala, eto, na suđenju u Šapcu, da i to može da se desi. Bila sam na suđenju, odbrana je bila u pitanju. Uglavnom, sudija nije poštovala princip neposrednosti i nije pozvala ni mene kao advokata, ni moju klijentkinju kada je trebalo da se sasluša svedok, odnosno svedoci koje smo mi predložili. Dakle, predložili smo svedoke prošli put na suđenju, sudija je pozvala te svedoke, međutim nije nas pozvala, a mi smo imali nekoliko pitanja, zapravo ne nekoliko, nego dosta pitanja za svedoke, zato što se dosta toga izdešavalo, zbog čega je i uopšte pokrenut prekršeni postupak i zbog čega je moja klijentkinja ni kriva ni dužna dostala u sud. Radi se o predmetima koji su vama verovatno već poznati, vi koji pratite ovo sve uveliko znate za takve slučajeve, da kada roditelj želi da odloži vakcinaciju u porodilištu, da bude procesuiran zbog toga. Iako nije odbila, dakle, moja klijentkinja nije odbila da se dete vakciniše, tražila odlaganje i tražila je sve neophodne informacije povodom te preventivne mere. Dakle, umesto da je lekar koja nije dala informacije i koja nije ispoštovala zakon o pravima pacijenata i koja je prekršila zakon o pravima pacijenata, umesto da je ona procesuirana i da je ona odgovarala pred sudom, moja klijentkinja koja nije odbila vakcinaciju svog deteta je danas imala prilike da bude na suđenju po drugi put, dakle već je bilo jedno suđenje, ovo je sad bilo drugi put, gde smo mi insistirali da se pozovu i saslušaju svedoci i na suđenju samom čuli da se to već desilo, a mi nismo o tome bili obavešteni. Nakon toga čak je sudija i odbila da moj neki prigovor unese u zapisnik, gde sam ja rekla da mora da unese u zapisnik sve ono što se dešava na suđenju i da krši zakon ukoliko to ne unese. Gde smo se naravno malo natezale i na kraju sam je rekla da ukoliko ne unese to u zapisnik, da ću ja svoje ručno dodati u zapisnik, prigovoriti dole kako se to već radi. I onda ona nakon toga shvatila da mora da unese to u zapisnik što sam je rekla i naravno da je unela. Svakako da ćemo sa ovim imati problema i da će se ovo morati rešiti na neki način. Dakle, ako sudija prekrši načelo neposrednosti, ako prekrši princip na pravo na pravično suđenje mog klijenta, odnosno moje klijentkinje, to na tome ne može da ostane. Ja sam danas nekoliko puta već u svojoj praksi morala da opominjem sudiju, da sam ja kao advokat dužna i da sam polagala zakletvu u komori advokatskoj, da ću zastupati klijenta u njegovom najboljem interesu, da ću poštovati ustav i da ću uvek u svakom momentu braniti pravne interese svojih klijenata. Tako da sam joj objasnila da nemam nameru da od takvog jednog stava i principa odustajem i da ne smem sebi dozvoliti da što se toga tiče, jel, odbrane svog klijenta, da, kako da kažem, da taj princip svoj prekrašim, na kraju krajeva dužna sam i pred komorom, i pred zakonom, pred ustavom, da svog klijenta branim i da naravno opominjem i da sprečavam sve protivpravne i protivzakonite radnje. Tako da, eto, interesantan jedan primer koji ja nisam još doživela, da se svedok pozove, kog smo mi predložili i da mi ne budemo pozvani na to suđenje kada se svedok saslušavao. A onda je nas pozvala, eto, da se navodno izjasnimo na te neke zapisnike koje su oni dali, gde sam ja zaista ostala zatečena jer nisam znala o čemu se zapravo radi, gde smo tek danas saznali da su zapravo svedoci saslušani bez našeg prisustva. Tako da, šta da kažem, svaki put je neko novo iznenađenje, ja sam imala skoro prilike da u Višem sudu u Beogradu recimo doživim nešto drugačije, ali ne manje možda strašno od ovoga, a to je recimo da sudija nije dozvolila da prigovorim na iskaz svedoka, dakle
odnosno na, kad se svedok saslušao, nisam imala prava, odbila je da se unese u zapisnik moj prigovor, gde je rekla i unala u zapisnik da odbija da se unese prigovor, zato što to moje pravo nije po zakonu. Međutim, ja nikad to nisam doživela da sudija odbije prigovor. Uvek sudija pita da li prigovaramo na iskaz svedoka, gde sam insistirala da se to unese u zapisnik, što je odbila da stavi na zapisnik, odnosno da unese u zapisnik moj prigovor. Ona je, naravno, to i to isto odbila. Gde sam ja fino, kada je zapisnik, jel, nakucala zapisničarka, svojručno krenula da dodajem, odnosno da prigovaram na zapisnik. Šta ćete drugo da radite nego to? Ko će vam sutra verovati da je nešto bilo na suđenju ako vi sami to ne stavite negde, odnosno ako se to negde ne zabeleži? Kada je videla da ja pišem, počela je užasno da viče, da sad ne upotrebim neki drugi izraz, i onda je rekla zapisničarki da će da ponovo napiše zapisnik i da će da unese tu rečenicu, odnosno te rečenice gde sam ja prigovorila i na iskaz svedoka i gde sam stavila da se konstatuje da se sudija neprimereno ponašala prema meni, čisto da to bude zabeleženo iz raznih razloga, dakle sutra, preksutra. Jako je bitno da tako nešto stoji u zapisniku. Hoću da kažem da je jako važno da se ti zapisnici vode kako treba, jer sutra vi, kad se ne unese u zapisnik sve što treba, sutra ko će vam verovati da ste to ili to rekli na sudu, ali tako? To sve ništa posle ne važi. Tako da, eto, toliko o tome, samo sam žela da vam podelim iskustvo kako mi imamo, a to vam je to što mi pričamo, kako se ponašaju sudije prema roditeljima, generalno prema ljudima koji, eto, žele da zaštite neka svoje prava. I to ono kad vam neko kaže, pa dobro, rešit ćemo mi te vakcine, eto, pomagat ćemo roditeljima, ne znam, eto, izaćemo na protest, šetaćemo, trudit ćemo se, bit ćemo aktivni, aktivizam taj će da urodi plodom i tako dalje, od toga nema ništa. Znači, roditelji se i dalje šikaniraju, vi i dalje imate situacije da se majke, zato što žele da odlože vakcinaciju, krivično i prekršeno, jel? Odnosno prekršeno gone. Vi dalje imate situaciju da žene pred porođaj zovu, da su uplašene, da ne znaju kako da odlože tu vakcinaciju, a ne odlažu iz hira, odlažu iz razloga što na vakcini, odnosno na uputstvu za vakcine piše da vakcina može da ima određene neželjene efekte i da dete, odnosno osoba koja treba da prima vakcinu, ne sme da prima vakcinu ukoliko je alergična na neke komponente. Vi ako ne znate da li je dete alergično na neke komponente ili ne znate šta je u toj vakcini, na kraju krajeva vi ako ne znate šta je u toj vakcini, ne znate ni da li je dete alergično na te komponente, vi ne možete da rizikujete i da dete izlažete takvom jednom riziku. Da se dete vakciniše, zato što ne znate još uvek kako će dete da reaguje, ne možete ni da gledate u pasulj, pa da rizikujete, pa da kažete, pa dobro, ajde, daj Bože da sve bude dobro i da se molimo Bogu svi da to prođe kako treba. Dakle, zbog toga majke odlažu vakcinaciju, a to odlaganje vakcinacije na kraju završi na sudu, jer je tamo neko rekao kako je majka odbila vakcinu, a zapravo majka nije odbila vakcinaciju, nego je tražila odlaganje. Zato se mora ući u skupštinu i promeniti zakon. Dakle, ne zato što mi sad tu nešto pametujemo ili zato što mi želimo da se bavimo politikom ili zato što mi hoćemo da budemo, što vi kažete, u tom brlogu tamo, kakav je god daje, ali iz tog brloga nam se rađaju i donose ovakvi zakoni gde se majke, ni krive ni dužne, procesuiraju. Pa sad možemo da biramo, da li ćemo da budemo finjere i da kažemo nećemo mi u taj brlog, ne želimo mi tamo, to nije za nas i ne želimo da se bavimo tim, pa nek bude kakav god zakon nek donesu, uopšte nije bitno, mogu da donesu kakav god zakon, mi nećemo da imamo veze sa tim jer nećemo da se bavimo politikom, ali ta politika slobodno može da se bavi našom decom i da procesuira ovako jedne majke i da posle sudije tako sude da neće da unesu u zapisnik ono što treba i da pozivaju svedoke, a da ne dozvole nama da istim tim svedocima postave pitanje. Dakle, to su stvari koje moraju pod hitno da se menjaju i pod hitno mora da se tako nešto promeni i izmeni, jer očigledno je da mi ovako dalje više nećemo moći.
Ja kad kažem nećemo moći, mislim zaista na to, zato što je ta borba, mi se svi trudimo, naravno, da se takve stvari, da takve stvari prođu što bezbolnije. Kad kažem da takve stvari prođu što bezbolnije, idemo uvek na to da se majke odbrane, a ukoliko, mislim ja da sada nisam imala takvih slučajeva da budu osuđene, ali recimo, možda neko nekad imao i sigurno da ima roditelja koji su osuđeni, ide se na to da su kazne što je tako manje. Međutim, ja uvek kažem, nije poenta da vi advokata kontaktirate, zovete, da mu se obraćate, da tražite pomoć advokatsku za to što želite svoje pravo ustavno da odložite vakcinu, odnosno da imate pravo izbora, odnosno da imate uvid u to šta je u tim vakcinama i na kraju krajeva da ne rizikujete život i zdravlje svog deteta. Dakle, nije poenta u tome da zovete advokata i da idete po sudovima, nije poenta u tome da se plašite saslušanja, da se plašite kako će vaš nastup biti na sudu, da li ćete dobro sve reći, da li ćete se uplašiti, da li nećete. Nije poenta da proživljavate taj stres. Dakle, možda je nekom poenta to, možda nekom odgovara takvo jedno stanje zbog posla, zbog zarade, zbog ne znam ja čega, ali to nije poenta, moram da vam kažem, i smatram da to mora da se reši na jednom višem nivou, a to je da se takve stvari spreče. Ta moja iskustva sa suđenja koja sam danas imala, koja je, da kažem, presedan, jer ja sam i sudiji rekla da ja to u životu nisam čula, da tako nešto može da se desi, dakle da se pozovu svedoci, opet ponavljam, koje smo mi predložili, da bi mi pitali određena pitanja, posebno što u tom predmetu postoji još jedna velika stvar koju eto nisam napomenula, a to je da je falsifikovan potpis moje klijentkinje. Da je ona bila u tom trenutku kada se sve to dešavalo pod narkozom i da ona je to i rekla, da nije znala ni šta se dešava oko nje, ona se ne seća dosta stvari. Što se dešavalo, što nije ni čudno, žena je posle porođaja par sati se to sve dešavalo. I tako dalje, mislim. Inače, sama prekršena prijava je manjkava po više stvari, ajde sad da ne ulazimo u neke detalje. Ali hoću da vam kažem da su to neke stvari koje su nedopustive. Dakle, vi sad treba da donesete na svet jedno biće, treba da budete smireni i staloženi, ali vas zakon neki tamo prisiljava da radite tako, jel? Da rizikujete zdravlje svog deteta. I ako dovedete u pitanje da li je možda dete vaše alergično, ako tražite informacije, vi budete procesuirani zbog toga. Umesto da bude procesuiran lekar koji nije dao informacije. Vi po zakonu o pravima pacijenata imate pravo na sve informacije, odnosno zakonski zastupnik vašeg deteta, a to ste vi, jel, roditelji, imaju pravo na sve informacije. Ukoliko ne dobijete te informacije, osoba koja vam nije dala te informacije, bila je obavezna po zakonu i bez da je pitate, mora biti procesuirana. I ja to stalno ponavljam sudijama. Kako to da ja sam danas rekla da toj sudi imala sam toliko smelosti i sad više ja nemam, da kažem, i pardona, ja to moram vama, sa vama ovako intimno da podelim, gde sam je rekla da će ona imati prilike da pred sobom vidi i da o tome postupa za prekršenu prijavu, odnosno za slučajeve gde su lekari odgovorni i krivi za to što nisu dali informacije. Pa će eto ona imati prilike da i takve prekršene postupke procesuira, gde je ona meni u više navrata rekla, sad mi je to smešno, mislim, užasno, ali je smešno, gde ona meni rekla, ne, neću ja to raditi, rekao, kako nećete, kako ste vi sudija prekršenog suda? Vi onda ne možete da odbijate predmete koje dobijete, ne, ja to neću raditi. I sam posle čula da ta sudija radi upravo samo te predmete protiv prekršene prijave, odnosno zahtevi za pokretanje prekršenih postupka protiv roditelja, dakle protiv majki. Tako da u više navrata mi je rekla, jer ja sam više puta ponavljala kako ćete imati prilike i da protiv lekara vodi prekršajne postupke, da ne, neće ona, rekao, hoćete, vi ako dobijete taj predmet u vašu referadu, radite prekršaj, to je isto prekršajni postupak, pa eto. Onda ćemo mi biti, tako moja klijentkinja će u tom slučaju biti svedok, tako, a lekar će biti taj koji je na optuženičkoj klupi. Pa da vidimo onda šta će da se dešava. Tako da, eto, to je to, mislim, šta da kažem, to je moj posao, opis mog posla je to, ja tu nemam, da kažem, niti sad nešto, to je moj posao, dakle, daleko od toga da se ja nešto žalim u tom smislu,
Ja mogu samo da se žalim na položaj majki u Srbiji i na položaj ovakvih boraca koje, eto, dolaze u tu poziciju da moraju da odgovaraju pred zakonom samo zato što su želeli da štite prava svog deteta, odnosno da ne rizikuju zdravlje svog deteta. I sad, zašto sad se ovo ja pričam? Pričam da bi se nadovezala na sledeće, da je za sve ovo odgovoran zakon o sprečavanju zaraznih bolesti, odnosno, kako kažu majke, taj zakon o vakcinaciji, dakle zakon o vakcinaciji kao takav ne postoji, ali misle upravo na taj zakon, pa kad mi kažemo zakon o vakcinaciji, o obaveznoj vakcinaciji, mislimo na taj zakon koji o svojim članovima propisuje da je vakcinacija obavezna. Pa, stoga mi imamo ovakve slučajeve i ja danas moram ponovo da ponovim da je neophodno ovakav zakon menjati, odnosno ovakve odredbe prilagoditi tako da vakcinacija bude neobavezna. Dakle, samo neobavezna vakcinacija dolazi u obzir, nikakav torlak kao alternativa, pa da kažem, eto imamo torlak, pa nam je tu torlak, pa je to naše, pa će da pravi kontroliše vakcina, apsolutno ne. Dakle, ne zanima me da li je torlak, da li je drugi, treći, peti, nebitno, sad da ih ne imenujem, uopšte nam nije bitno. Dakle, bitno je da vakcinacija kao preventivna mera bude neobavezna, odnosno da vi birate da li ćete pristati na preventivnu meru ili nećete. Dakle, kao što imate prava da se neko mi je pre neki dan me neko pitao kako to da jedna žena koja je dala potpis me pitala, radi, baš je zdravstveni radnik i ona je apsolutno na našoj strani i rekla je kako to je to može pacijent da odbije lečenje, a ne može da odbije preventivnu meru, rekao, odlično pitanje. Rekao, eto, dakle, to je jedan pravni kušlus, pravna rokada preko koje se ne može preći, jer vi ako pređete preko toga, onda slijedi sve ostalo dalje mnogo, mnogo gore. To je poenta cijele ove priče. Dakle, da ovakve stvari budu neobavezne. Neobavezna vakcinacija, da bude na tako dobrovoljnoj bazi i to je to. Tako da, također je bilo pitanje vezano za, pitala me neka žena koja radi u školi vezano za meranje temperature, da li ona ima obavezu da meri temperaturu deci, njoj je to neprihvatljivo da ona meri temperaturu u smislu da ako ne, recimo neko ne želi ili ako neće, jel, da to nije baš u skladu sa njenim nekim načelima i da ne želi u tom slučaju da meri po svaku cenu. Pa me pitala u tom nekom smislu, sad ja moram da vam kažem da mi danas nemamo zakon koji propisuje da je obavezno da neko meri temperaturu, međutim, kako stvari stoje, svašta nešto može da se unese u zakon, kao što smo videli, da se donese preko noći, i da se nametnu neke raznorazne obaveze, recimo nošenje, kao što vidimo, nošenje maski, samo što kad pogledate, nošenje maski je bezazleno u odnosu na nešto što može da se još provuče kroz zakon, ili tako. Recimo, ta vakcinacija koju sad vidimo da se kroz pravilnik koji je donešen, koja sada se proširuje na kategorije drugih nekih lica, tako da su sad svi manje više u problemu i moram da vam kažem da se javljaju i medicinske sestre, lekari, da su prosto pitaju, brinu se, traže kako to da izbegnu. Tako da, to je što se tiče toga. Dakle, ukoliko se nešto propiše kao da je zakonska obaveza, onda to nam je što nam je. Onda možemo da se slikamo sa tim i da vodate advokate, da rešavaju probleme, ali to, ja smatram da to nije rešenje. Bez obzira što sam advokat i bez obzira što advokati vole da imaju posla i bez obzira što advokati žive od tog posla, ali tako, ja smatram da to nije rešenje. Da nije rešenje da postoji zakonska obaveza vakcinacije kao preventivne mere da vi nešto morate ili vaše dete da nešto mora. Smatram da to mora da se promeni u neobaveznu vakcinaciju, a to jedino može preko parlamenta, preko skupštine. I to je cijela poenta ove priče. Možemo mi da šetamo, znate. Možemo mi da pričamo ovako, sad ja sa vama da pričam narednih 10 godina i da šetamo narednih 10 godina, da protestujemo, da pravimo plakate, da delimo flajere,
da pričamo, da govorimo, eto, kako je takvo stanje, kako je, da se mi nešto... Međutim, to ništa toga nije urodilo plodom. Apsolutno ništa nije urodilo plodom. Naprotiv, sve gore i gore, obruč se steže. Mi sada imamo situaciju da je stanje na terenu gore nego što je bilo. A sada ću vam objasniti kako. Mi smo do sada imali slučajeve da su doktori, odnosno pedijatri, hteli da izdaju potvrde da je dete zdravo, pa su stavljali tamo napomenu da je nevakcinisano, ali to što su stavljali napomenu manje više nije bitno. Škola je morala sa takvom potvrdom, odnosno vrtić, jel? Su morali se sa takvom potvrdom dete da upisuju. Ali vi kada donesete po zakonu, kada donesete svu papirologiju, oni moraju da upišu dete koje ima potvrdu, jel tako, da je zdravo. Sad, pedijatri više neće da tu potvrdu pišu, odnosno roditelji imaju problema pa se natežu, pa onda advokat mora da reaguje, pa ne znam ovo, pa ono. Ili prosto nađu nekog specijalistu koji će da odlože tu vakcinaciju, pa se taj izveštaj dostavi pedijatru, pa pedijatar na osnovu tog izveštaja nekad hoće da potvrdu, nekad neće. Ja sam imala slučajeva gde je roditelj dobio potvrdu, odnosno izveštaj od lekara specijaliste da vakcinaciju treba odložiti zbog osnovne bolesti. Uglavnom, tu potvrdu nije htela, odnosno taj izveštaj, ja se izvinjam, taj izveštaj specijaliste, pedijatar nije htela da uvaži i nije na kraju ni izdala da je dete zdravo i da se odlaže vakcinacija, ali da se zbog određenih nekih problema samo odlaže vakcina, jer, odnosno vakcinacija, jer dete nije imalo takvu dijagnozu da ne može da ide u vrtić, dete je samo zbog nekih, da kažem, nekih reakcija nije moglo da dobije vakcinu. Uglavnom, pedijatar nije htela tu potvrdu, odnosno taj izveštaj da uvaži, nije htela da na kraju izda tu potvrdu i dete nije moglo da se upiše u vrtić i morala je žena da ode u drugi grad da bi dete moglo da ide u vrtić. Sad ću da vam kažem. Dakle, sad svako ko malo više poznaje pravo vidi da je tu u pitanju teško kršenje zakona, zloupotreba službenog položaja, krivično delo zloupotreba službenog položaja i još svašta nešto je tu prekršeno, da sad ne ulazim u dubioze, ali to vam je to, dakle, to vam je stanje na terenu. Da će biti bolje, ja ne verujem da će biti bolje ako se nešto ne preduzme. Što se mene tiče, jedino promena zakona nas može da spase. Sve ovo ostalo, u redu je aktivizam, ja se slažem sa tim da je dobro da ljudi reaguju, da ljudi, kako da kažem, se aktiviraju na sve moguće načine. To je sve jako dobro i korisno i lepo, ali nemojmo da ignorišemo to i nemojmo da govorimo kako parlament nije rešenje i kako ulazak u parlament nije rešenje. Zato što imamo i takvih koji uporno tvrde da da se u parlamentu ništa neće rešiti, nego da će da se reši bez parlamenta, samo ne znam kako će da menjaju zakon, jedino ako oni imaju neku zakonodavnu vlast, da kažem u četiri zida, pa će eto u četiri zida neka četiri čoveka ili ne znam koliko da promene neki zakon. To je sve vrlo, vrlo, da kažem, neozbiljno tako pristupiti problemu. Mi smo u velikom problemu, ja moram da vam napomenem da na terenu je situacija katastrofalna, što ne znači da roditelji ne budu odbranjeni. Roditelji budu odbranjeni, što se mene tiče, to je moje iskustvo, ali to bude, eto, tako što, kao što sam sad malo pre ispričala, vezano za te neke zapisnike, vezano za samo suđenje. Onda i kada se pojavi taj pedijatar na sudu, to bude isto, da vam ne pričam, mislim, to treba videti i doživeti, a ne da oni prvo majku nateraju da potpiše nešto što, iza čega ona ne stoji i to majka bude pod sedacijom, je li tako? Odnosno, budi se iz te neke sedacije, ne, par sati neposredno nakon porođaja, da nešto potpisuje, majka ne zna ni šta potpisuje, a prethodno im je već rekla da ne odbije vakcinaciju, nego traži odlaganje i traži da vidi šta je u tim vakcinama, to piše, proizvođač je to rekao, da mora da ne sme da primi vakcinu, ona osoba koja je alergična na nekoj komponenti. Sad vidim da su se neki još uključili, pa samo da pročitam ponovo ovo vezano za potpise, dakle, samo da ponovim, potpisi za pokret Žena za Srbiju, odnosno za sad ove izbore parlamentarne, prikupljaće se, dakle, na listi, odnosno podrška kandidaturi listi Leviatan Žena za Srbiju, prikupljaće se
U ponedeljak, 25.5. od 12 do 18 časova, u Ustaničkoj 127B, dakle u Beogradu, to je neka bliža orijentacija, vam iza Maxi je poslednji red lokala. Poslednji red gde su lokali, zatim utorak na istoj toj adresi, 26. maja od 12 do 20 časova, zatim sreda 27. maj od 12 do 20 časova, dakle to, ta tri termina će sva biti na Ustaničkoj 127B iza Maksija. Zatim imamo još termina vezano za potpisivanje, s tim što je na drugoj lokaciji, u pitanju je isto Beograd, Makedonska 21, treći sprat, sad ću da vam kažem koji sve dani. U pitanju je petak, 22. maj, od 14 časova do 20 časova, zatim subota 23. maj, od 14 do 16 časova, ponedeljak 25. maj, od 14 do 20 časova, utorak 26. maj, od 14 do 19 časova, sreda 27. maj, od 14 do 19 časova i četvrtak 28. maj, od 14 do 19 časova, kao što sam rekla, za druge gradove ćete dobiti obaveštenje ukoliko bude, trebalo bi da bude i u Novom Sadu, ali o tome ćete biti obavešteni. U svakom slučaju, ko želi da da potpis, može one formulare što imate na sajtu Pokreta Živim za Srbiju da ištampate u dva primerka, jedan overite, odnosno oba se overavaju, jedan ostaje kod notara, jedan vi uzimate i šaljete na adresu Makedonska 21 Beograd. To što se tiče potpisa, i evo za kraj samo da ne bih da dužim, samo eto da još odgovorim, pitali su mnogi opet, iako smo mi na to odgovarali, zašto sa Pavlom Bihali i zašto sa njegovim pokretom Leviatan. Ja samo moram da evo ponovim još jedan put, iako sam prošle put pričala i doktorka Jovana Stojković je pričala, moram da vam kažem da je sa svima je obavljen razgovor, dakle to što pitate da li ste pričali sa ovima, da li ste pokušali sa onima, dakle niko od njih nije bio za to da se doktorkina tema, tema neobavezne vakcinacije u Skupštini zastupa kao takva, dakle tema neobavezne vakcinacije, odnosno da vakcinacija kao preventivna mera treba da bude neobavezna. Jedino je Pavle Bihali bio saglasan sa tim i jedino je Pavle Bihali nije imao nikakav problem sa tim, niti je imao neke uslove i tako dalje. I vi ulazite uvek u koaliciju, odnosno na listi ste sa nekim kome ne smetaju vaše stavove. I vama ne smetaju takođe njegovi stavovi i onda dakle, se ulazi tako, svako ulazi pod svojim imenom, odnosno svojim pokretom i svako zastupa svoje teme, odnosno svoje te ciljeve koje je izložio pre uopšte kandidovanja, odnosno za vreme, da kažem, te izborne kampanje, odnosno predizborne kampanje. To je, vi možete sami da se pitate zašto ovi drugi nisu smeli da zastupaju i da dozvole da doktorka Jovana Stojković zastupa temu neobavezne vakcinacije. Možete sami da se pitate zbog čega drugi, verovatno zato što su svi ostali ucenjeni, verovatno zato što su svi ostali dobili nalog da se u vakcine ne dira. Dakle, to je sve iz iste kuhinje. Dakle, sve indirajte, sve komentarišite, možete i migrante da dirate, nije problem, odnosno tu temu da komentarišete, ne znam, ovo, ono, kako funkcioniše Beograd, kako se te mini hidroelektrane grade, kako nam je zagađena priroda, sve, dakle, sve dirajte, u vakcine ne dirajte. I to je tako gazda naredio, neko je dao nalog, ne pipajte u vakcine, ne dirajte u obaveznu vakcinaciju, jer to ne sme da se dira. Doktorka Jovana Stojković nije žela da pravi kompromise, ona bi razočarala roditelje kada bi ušla u Skupštinu i kada bi prestala ovim temama da priča. Dakle, samo tema i samo stav neobavezne vakcinacije može da prođe i samo je to nešto što može da bude, da kažem, može da bude prisutno. Dakle, ne možemo govoriti sada o nekim, ne znam, torlak da se formira, pa da se, ne znam, da bude u rukama Republike Srbije, da bude u vlasništvu Republike Srbije, da pravi, ne znam, da bude zadužen za kontrolu vakcina, da pravi vakcine, pa da mi sad kažemo, eto, imamo torlak, bit ćemo zadovoljni sa tim, nek su vakcine obavezne, ali nek torlak ih pravi, nek ih mi kontrolišemo, dakle, ne dolazi to u obzir. Samo neobavezna vakcinacija i samo neobavezna preventivna mera kao
kao takva medicinska preventivna mera. Tako da to je tema zbog koje je doktorka Jovana Stojković uopšte cijelu ovu priču počela. Nakon, uz tu temu su se i neke druge teme po prirodi stvari otvorile, a to su teme Centra za socijalni rad, tema kako funkcioniše naš porodični zakon kad su u pitanju usvajanja dece, zatim raznorazne neke teme, vi znate i sami doktorkin stav povodom Kosova i Metohije, dakle da je to u sastavu Republike Srbije, da je to srpsko, da je to teritorije Republike Srbije, dakle da to ne može niko drugi da dira. Tako da to su sad neke druge teme koje su inače po prirodi stvari teme koje ona inače zastupa i pre svega ovoga i mimo svega ovoga, ali ono što eto u javnosti je najpoznatije i zbog čega uopšte smo mi shvatili da se ovakva jedna tema mora naći u Skupštini i da se uopšte takav jedan plan politički mora pojaviti upravo tamo u parlamentu, jeste ta tema neobavezne vakcinacije, koju su svi, da kažem, izbjegavali svih ovih godina. Dakle, vi imate sada političare koji, i ljude koji imaju mandat u Skupštini, još uvek, jel, još nekoliko dana, da kažem, vrlo brzo im ističe, ali to su ljudi koji nisu uopšte ovu temu ni dirali, dakle, nisu je ni spominjali za ceo svoj mandat i sad odjednom su se setili eto da pričaju o temi vakcinacije. To je sve naravno izrežirano kako bi se doktorki Jovani Stojković, odnosno njenim biračima, predočilo da još ima neko ko priča o tim temama i kako bi se njeno biračko telo, jel tako, oduzelo, kako da kažem, odnosno kako bi biračko telo možda je glasalo za neke druge koje eto isto pričaju o tim vakcinama, jer eto sad ona nije jedina koja priča, zapravo jeste jedina, zato što je pričala o tome dok su svi drugi ćutali, iako su svi drugi znali za ovaj problem, iako su svi drugi imali prilike da ga reše, pošto su drugi bili u parlamentu, dakle ona nije bila u parlamentu, a oni su imali sve prilike i sve privilegije, jel tako, da o tome par stvari kažu, da predoče, da predlože da se izmeni zakon, da se postaraju o tome da se zaštite prava dece, prava pacijenata, prava roditelja, ali eto nisu o tome ništa reagovali. Jesu sad se setili mesec dana, neko dva, tri meseca pred izbore da o tome pričaju. Pa sad vidite koliko je to časno i nečasno. A zašto to sve rade? Zato što su dobili nalog. Jer bolje je da oni takvi uđu u Skupštinu, pa da ništa ne urade po pitanju vakcinacije, odnosno da ništa ne promene što se tiče ovog zakona, jer do sada isto nisu promenili, bolje je to nego da doktorka Jovana uđe. Ako doktorka Jovana uđe u Skupštinu, a znamo kako je uporna, koliko je čvrsta, koliko je istrajna, ona će ovu temu da reši. Zato je gazdi bolje da promoviše neke druge likove koji će da istu tu temu pričaju, samo da im Jovana ne uđe u Skupštinu. Jer ako Jovana uđe u Skupštinu, to je onda problem, onda su u problemu svi. Svi oni koji su zapravo za obaveznu vakcinaciju. A ko je za obaveznu vakcinaciju? Ja ću da vam kažem, maltene, svi. Ja mogu da kažem svi. Sem, jel, doktorke Jovane i pokreta Leviatan koji, eto, zajedno će biti na listi. Zašto ovo govorim? Ovo govorim iz razloga što je vrlo opasno, pošto smo mi inače narod koji je ovako vrlo prijemčljiv da veruje i da nekako slepo veruje drugima, posebno kad im taj neko drugi prospe neku ovako slatkorečivu priču pa im svašta nešto ne obeća, a nije ništa radio protekli 4 godine povodom tog pitanja, ali evo sad se setio baš da spominje te vakcine i to. Tako da moramo se čuvati svi tih lažnih spasioca i spasitelja koji su se to pojavili sada, nijotkud da pričaju o toj temi, a kada je trebalo da se pruži podrška doktorki Jovani Stojković, tu nisu bili. Apsolutno se nisu pojavljivali, nisu pružili podršku i čak su neki pre par godina za ovu temu i roditelje nazivali antivakcinašima i tako dalje. Sad odjednom govore kako je to, pa roditelji imaju prava, pa eto, vakcine su rizične, pa treba da se poštuje ustavno pravo. Pa jeste, trebalo da se poštuje ustavno pravo i pre 4 godine, pa nije se poštovalo ustavno pravo. O tome niko nije hteo da priča i niko nije u Skupštini hteo da pokrene tu temu. Apsolutno niko. I pogledajte, možete pogledati na sajtu ko je glasao sve za zakon o obaveznoj vakcinaciji, kako se glasalo.
To je interesantno da vidite, tamo ćete vidjeti čitav spisak ljudi kako je ko glasao, pa ćete da vidite ovaj, jako korisne informacije, dakle, o tome. Tako da to je to kad pitate zašto u koaliciju takvu, zato što kad vas neko ne ucenjuje i kad vas neko ne uslovljava i kad vas neko pušta da pričate o temi neobavezne vakcinacije, a svi drugi vam ne daju da pričate o toj temi, onda naravno da ćete da pokušate saradnju sa onim koji nema problem sa tim da se u skupštini zastupa tema neobavezne vakcinacije. Znači, samo neobavezne vakcinacije dolazi u obzir. Opet ponavljam, nikakav Torlak, ne zanima me, može da bude 10 Torlaka u Srbiji i da prave najbolje vakcine i da prave najbolje sve i da kontrolišu najbolje što mogu, šta to mene briga. Ja hoću da imam pravo da biram šta će da se stavi u moje telo, da šta će moje dete da primi u svoje telo i da dobijem informacije šta se nalazi u tome što moje dete treba da primi. Kao što imate prava da znate šta je u soku, u čokoladi, u keksu, u torti, u porciji koju naručujete u restoranu, eto, to je to. Dakle, može da bude kuvar najbolji, mene to baš briga. Isto kao što može da vam neko ponudi najbolji, najkvalitetniji C vitamin, da je dobar, da ne... Vi imate pravo da se pitate da li ćete da ga popijete ili nećete. I to je cela polemika oko ovoga. Dakle, niko drugi nije hteo od ovih svih što ih spominjete, što niste probali sa ovim, Perom, Ikom, Đukom. Očigledno da njihov gazda nije dozvolio da se tema neobavezne vakcinacije izloži u skupštini. Odnosno da se iznese u skupštini, odnosno da se zastupa stav da je samo neobavezna vakcinacija u skladu sa Ustavom. A da nije u skladu sa Ustavom obavezna vakcinacija. Eto. To vam je to. Tako da kad pitate se sledeći put, onda imajte to na umu da određene, da kažem, neke sile, neke gazde, neki tamo ovaj, čike i tete koje odlučuju našim sudbinama, su rekle, no, obavezna vakcinacija mora da bude. Ne možete vi da tu sad puno hoćete nešto, da imate neko ustavno pravo ili kakav ustav, kakva prava, kakva nepovredivost telesnog integriteta. Mora da se primi vakcina, jer je tako naređeno. Jer kad prihvatite tu obaveznu vakcinu, onda možete i nešto drugo, svašta nešto da progurate. Dakle, spremaju ljude na ove možda neke druge zakone koje mi ne znamo. Ja isto, svašta nešto može da se donese. Ja ne mogu da kažem ovaj, da će se nešto doneti, ali ne mogu da budem ni sigurna da će na ovome ostati. Pošto vidimo da nonšalantno se donose pravilnici o nekim imunizacijama, pa su sada i zdravstveni radnici u problemu. Svi su, dakle, u problemu. Tako da to je to, kada me pitate zašto, kako, zbog čega, kada imate iskustvo sa ovakvim suđenjima, kakva ja iskustva imam, i kada vidite, kada izađete na suđenje, kada vidite šta se dešava, kada vidite taj strah u očima roditelja koji ni krivi ni dužni završe na sudu, kada vidite tu brigu u pogledu roditelja koji žele da zaštite svoje dete i koji ne žele da rizikuju zdravlje svog deteta, onda vam bude jasno da vi ipak imate neku obavezu prema tim roditeljima da nešto uradite konkretno. Kad me pitate konkretno nešto uradite, pa konkretno je to da se promeni zakon. To je nešto najkonkretnije. Nije konkretno da su roditelji uplašeni, da ih straha za u advokate, da se boje suđenja, nije rešenje da roditelji idu od suda do suda, da se protiv njih podnose prekršajne prijave, da u strahu očekuju poziv kada će ih neko pozvati zato što su zastupale najbolje interese deteta i zato što nisu dozvolili da se u njihovo dete ubrizga supstanca za koju ne znaju da li će izazvati neke neželjene reakcije. Dakle, kada vi vidite to, onda vi shvatite da taj roditelj i ti roditelji i svi vi imate prava da provodite vreme sa svojim decom, da šetate, da odmorite, da provedete kvalitetno vreme sa svojim decom u nekoj šetnjini, u nekoj igri, a ne da idete po sudovima i da budete kažnjavani i proganjani i šikanirani zbog toga što ste želeli da vakcinaciju odložite. Dakle, ne da odbijete. Moja klijentkinja nije odbila vakcinaciju. Ona je tražila odlaganje i tražila informacije. Te informacije nije dobila, ali je dobila prekršenu prijavu. Umesto da je doktor, lekar, koji je nije dao informacije, dobio prekršenu prijavu, dobila je moja klijentkinja. Pa kada sam sudiji rekla da će imati prilike da procesuira i tog lekara koji nije dao informacije, ona je
rekla meni u tri navrata kako ona neće to raditi. Rekao, kako nećete raditi? Ako vi radite prekršajne postupke, onda ćete morati i ovo isto prekršaj. Lekar može da prekrši zakon tako što ne da informacije, jer davanje informacije je obaveza po zakonu o pravima pacijenata. Tako da, ovo nije kraj, mi ćemo naravno raditi sve što možemo, ali ćemo raditi i ono krucijalno, a to je promena zakona. Dakle, mi ukoliko uspemo da se nađemo u tom parlamentu, u toj skupštini, to će biti naš posao. Dakle, sve ovo ostalo je u redu da se čovek bori i u redu je da se, da kažem, svi borimo protiv toga da neko bude kažnjen, ali hajde da rešimo problem da uopšte nemamo situaciju da neko bude procesuiran, odnosno da protiv nekog bude podnešena prijava zato što je tražio odlaganje vakcine. Mislim da je to najvažnije od svega. Mislim da se sa tim rešavaju svi problemi. Možda neko ne misli kao ja. Možda nekom u interesu da se sve ovo dešava, pa eto, uporno govori roditeljima kako se u parlamentu neće ništa rešiti, ali će se rešiti u četiri zida ili akcijama na ulici ili reakcijama flajera ili ne znam nija čega ili ne znam nija kako. Dakle, možda neko ima drugačiji interes, ali ja vam kažem da jedino promena zakona spašava sve te roditelje od celog tog šikaniranja. Mogu da vam kažem da je vrlo meni kao čoveku, sad, ajde da sklonim sa da kažem, da nije to bitno, ajde što sam advokat, nego da evo ja kao čovek i kao majka, kada pogledam te roditelje koji treba da se saslušavaju na tom sudu i koji drže poziv u svojim rukama i koji čekaju na toj klupi da budu prozvani u sudnicu, mogu da vam kažem da se ja kao čovek vrlo loše osjećam. Dakle, na stranu to što sam advokat i što mi je to profesija, ja zaista na sudu dajem se od sebe da odbranim te ljude i da ih zastupam čestito, ali moram da vam kažem da je tim ljudima i tim roditeljima mnogo teško kad se nađu pred sudom. A ima i drugih roditelja kojima je mnogo teže, a to su oni roditelji koji su doživeli da njihovo dete, živo i zdravo, dobije teške, neželjene reakcije nakon vakcinacije. Tako da, uvek se setim jednih i drugih. Dakle, to su strašne stvari koje znaju roditelji samo koji su preživeli to. I ja se divim tim roditeljima, to su borci, to su heroji. I to su ljudi koji, nažalost, su prošli tako kako su prošli, oni i njihova deca. I nemam neki, da vam kažem, komentar, meni to jako emotivno. Kad razgovaram sa tim roditeljima i nemam adekvatnu reč, ni da im kažem, ni da im uputim, jel? A ni da sve to prokomentarišem. To je vrlo bolno za njih i moramo da mislimo o tome. Moramo da mislimo o tome i moramo da budemo svesni, moramo da konačno se probudimo, zato što nam druge nema. To što se dešava njima, to... Dakle, samo oni znaju kako im je. Tako da, eto, to bi bilo to. Ja sam danas morala da podelim sa vama ovo iskustvo koje sam imala i da vam eto predočim šta se dešava, čisto da znate da je to tu, jel, to ne dešava se tamo, ne znam, u nekoj drugoj državi, ne dešava se tamo nekim drugim ljudima, to se dešava ovde i svako ko se usprotivi, odnosno ko, eto, želi da zaštiti prava svog deteta i ko se usprotivi prinudnoj, kažem, vakcinaciji, obaveznoj vakcinaciji koja za sobom nosi rizike, može da prođe upravo tako. To se mora menjati i tome se mora stati na put pravnim putem i to se mora rešiti jednom za svakda. Rešenje je jedino promjena i izmjena zakona. Jedino to. Sve ostalo, šetnja, pričanje, aktivizam, flajeri, sve je to u redu da neko hoće tim da se bavi, ali to nije rešenje. Dakle, mi ne dobijamo tim ništa. Svi roditelji koji su u ovoj borbi znaju da je pre 3-4 godine bilo mnogo lakše nego danas. Opet ponavljam, danas imamo problema da pedijatri neće da daju potvrdu. Tako da toliko o tome, eto ja vas ponovo pozivam da date te potpise, na početku sam rekla i na sredini ovog razgovora, ću sad ponovo ponoviti, da se prikupljaju potpisi za podršku za kandidaturu liste Pokreta Leviatan Živim za Srbiju, dakle za doktorku Jovanu Stojković.
Potpise će se sakupljati u Ustaničkoj 127B u ponedeljak 25. maja od 12 do 18 časova, utorak od 26. maja od 12 do 20 časova i sreda 27. maj od 12 do 20 časova. To je Ustanička 127B iza Maksija, dakle u pitanju je Beograd. To je poslednji red lokala, čisto ovako orijentaciono. Zatim Makedonska 21. treći sprat, Beograd. Biće prikupljenje potpisa u petak 22. maja od 14 do 20 časova, zatim subota 23. maj od 14 do 16 časova, ponedeljak 25. maja od 14 do 20 časova, utorak 26. maja od 14 do 19 časova, sreda 27. maja od 14 do 19 časova i četvrtak 28. maja od 14 do 19 časova. Za druge gradove ćete biti obavešteni ako bude. Nadam se da će biti u Novom Sadu, ali i moguće i u Nišu, ali pratite. Ukoliko ne bude u nekim, da kažem, manjim gradovima i po nekim mestima, eto, ko želi da podrži, može da ode na sajt Pokreta Živim za Srbiju, da skine tamo obaveštenju obrasce. Ponese dva kod notara, popunih, jedan ostavi kod notara, jedan, da kažem, overi, potpiše i dostavi na adresu Makedonska 21, Beograd. Hvala što ste pratili, sve vas mnogo pozdravljam, lepo provedite vikend i budite dobro i sve najbolje. Prijetno!